Jedna žena poginula je danas kada je je udario autobus gradskog prevoza kod okretnice na Karaburmi. Do nesreće je došlo u ulici Salvadora Allendea. Žena je preminula na licu mesta. Na okretnici je saobraćaj obustavljen. Uviđaj je u toku. Jedna žena poginula je danas kada je je udario autobus gradskog prevoza kod okretnice na Karaburmi. Do nesreće je došlo u ulici Salvadora Allendea. Žena je preminula na licu mesta. Na okretnici je saobraćaj obustavljen. Uviđaj je u toku.